kao što smo videli na ranijim utakmicama, mnogo teže igramo kod kuće, imamo mladu ekipu, dal pritisak zbog publike koja dolazi već, evo, već treći, četvrti put u baš u velikom broju. Imamo taj problem kući, na strani sve pobede i to lagane, tako da se to, kako se zove, pokazalo kao naš problem u igri ove jeseni. Međutim, svaka čast momcima, borili su se, mi znamo realno kvalitet naš kakav je, borimo se, idemo dalje, imamo kvalitetnog igrača Milića koji je povređen celu polusezonu, ni kapiten Brkić nije igrao večeras, tako da oni su dosta iskusna ekipa koja je, kako se zove, koja ima nekih bivših proligaških igrača, Nikolu Ranisavljevića koji je bio i reprezentativac i koji je igrao za Ekonomac i za Marbo, tako da su nas malo uhvatili to na to iskustvo, mi jesmo spremniji od njih, ali sam prezadovoljan sigurno celom polusezonom i kako se momci, prvo odnos njihov, jer dosta njih studira, dolaze, putuju, napuštaju predavanje da bi stigli na utakmice, tako da jedino je šteta što nemamo malo više vremena da radimo te treninge, ali za sad ide super, nadam se možda da se pojačamo malo, eventualno jedan ili dva igrača i da onda da budemo u igri za prvu ligu, što da ne. Ja mislim da oni su, imaju te kvalitetne individualno igrače neke koji su nas na to iskustvo sačekali svoju situaciju, mi nijedno vodstvo nismo uspeli malo duže da zadržimo i onda je to tenzija bila non stop, moramo da ispravimo to, da malo mirnije igramo i kad imamo vodstvo, bez obzira da nema euforije i ako igramo kući, mislim da malo i ta atmosfera ponese igrače, ipak su oni mladi, prvi put igri na ovom nivou ovako i opet nije laka ni borba za to prvo mesto i njima sigurno malo stvara neki pritisak. Mi smo opušteno krenuli u ligu, ali evo, najlepše stvari se dešavaju koje mogu. Pauza nije dugačka, znači vrlo brzo, početkom februara odmah kreće drugi deo, tako da nadamo se da će da nastavimo u ovakvom ritmu. Pre početka utakmice znali smo za taj rezultat iz Užica i možda je nam to stvorilo dodatni pritisak, iako ne bi trebalo da bude tako. Ovo je bila utakmica za prvo mesto, možda nas je to malo poremetilo, međutim iz gola u gol, iz naših nekih grešaka primali smo golove, što nije bilo običaj u ovoj prvoj polusezoni. Na kraju krajeva rezultat je u našu korist, zasluženo smo, ja mislim, prvi na polusezoni, zahvaljujući pre svega dobrom kolektivu, timskom duhu, mladosti i mogu da kažem pre svega kolektiv je presudio da ovako stanje na tabeli. Mislim da je to ključna karika koja nam nedostaje da bismo bili vrhunska futsal ekipa. Do sada sve ide, radimo, možda bi bilo bolje da više treniramo. Imamo taj neki problem što dosta nas u Beogradu studira, međutim, kad bismo konsolidovali redove, vidjet ćemo šta će, koje su ambicije kluba, pre svega za narednu polusezonu. Bilo bi dobro da odemo i te neke mini pripreme, da konsolidujemo redove i da, naravno, svakome je cilj da uđemo u prvu ligu, svaki igrač sanja prvu futsal ligu. Ja se nadam da ćemo sa upravom kluba da sklopimo neki dogovor, da odemo te neke mini pripreme i da spremni uđemo u drugu polusezonu i da će Bog da u Palanku dovedemo prvu futsal ligu. Pa za početak ne bih pripisio sebi nikakvog značaja, jer je to igrom slučaja, ja sam bio na tom mestu, pogodio sam gol, verovatno bi svako od mojih drugara prvenstveno, potom i saigrača, rešio tu situaciju i tako, znači ovo je prvenstveno timska pobeda, borba, žar, znači opravdali smo ono zbog čega su ljudi dolazili da nas gledaju i nadam se da će tako ostati u sledećoj sezoni. Šta je tebi obeležilo ovu sezonu s obzirom da ste na prvom mestu? Pa prvenstveno što je obeležio ovu sezonu jeste to drugarstvo. Mi smo imali sastanak pre početka sezone gde smo se složili da moramo da ginemo jedni za druge, da dajemo sve od sebe i da sa takvim razmišljanjem igramo stalno kao brat za brata, prvenstveno. Pa iskustvo se stiče utakmicama, a naša mladost, sad pre kraju sezone ostali smo malo bez te energije, bez tog žara, ali zato služe te zimske pauze, malo odmora od fudbala, od svega, potom pripreme, pune se baterije i krećemo nove pobede.